Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u ovaj novi video na kanalu. Tu je sa nama Jadar. Kako se zoveš? Milović. On će da napravi za koji dan njegov kanal. I kad bude snimao njegov kanal, ostavite samo like, subscribe-ujte. I ako vi niste preplaćeni na moj kanal, ostavite subscribe, kliknite zvonce kako bi pratili mene. I krećemo u video. Ja. I pre samog klipa, što moram da vam kažem, izvinjavam se što nije bilo nedelju dana klipova. A sad ćemo svih nedelju dana da snimamo nešto napolje. Nećemo samo nešto na kompu. Tako. I Fjodore, dođi da, da im kažemo što ćemo to danas da radimo. Slično. Pa danas ćemo, ja ću da ubacujem Ogiju, a Ogi će da proba glavom ili možda čak i makazicama da da gol. Idemo u video, braća! Samo nešto. Imali smo probleme, a lopta nam se zakačila na drveto. Dobro centrira, rekoh ja, dobro, dajem golove. A sljedeći video, ako se čujete što nema golmana, polako, naravno, ako da gore. U sljedeći video ćemo dovesti i golmana, pa ćemo imati još nešto bolje. Ljudi moji, stigli.
Još pet puta ćemo da šutamo. To zato što ja sam sad došao s treninga. Ali uskoro će biti neki trikove ću raditi. A i možda da imamo po tri snimka dnevno, pa ćemo vidjeti, sad ne znam. Ajme, Fljor, dađi. Stani. Ajme. Nije snimala, nije snimala kola glava. Da, ovdje. Nije dobro bačio. Još tri puta, dva puta i ušta. I ako naravno ćete još ovakvih klipova, kliknite like i ko najviše lajkova bude više snimat ću to što on traži. E sad još igrice ne mogu da snimim, kod toga još ne mogu da se nađem, ali ako ćete još ovakvih klipova nešto napilje da radimo što se tiče futbala, ostavite like. I ako ste pretplatni na kanalu, ostavite subscribe i to je to od ovog klipa. Pozdrav!